radi tako što je. Ej, Božo, nešto... Noge klecaju, a? Brate, mi... Tubovi drži. Da, to je ona pruga. Ova. Pričao meni Željko. Za to splavarenje unu. Oni su išli. Znači, Željko, onaj Miša, Deki, Mira. Kažu da je bilo fantastično. Amerika se zara. Andrej, valja li to šta? Pet valja, plus. To, evo. Još je ovdje najbolje u ovoj našoj kotlini, ovoj Drvarskoj. Tamo očekujemo dole južnije i jugozapadnije kišu. S ove druge strane još niža oblačnost. Postoji mogućnost i kasnije čak i ovdje možda malo negdje sastavi, ali... I zato je minuta puno za dječje sedište i to. Skoči, skoči. Kad je rovo rekao da imaš nosač, nosi ovaj i pajs. Ali pajs? Zapravo. E, tako. Posle toga sve ono više dodeš. Vidu, kurac. Golom. Desant na Drvar, prvi dan. Oblačno je dosta, ali ima termike, vetar na visini nije jak, na startu je bilo malo zajeban. Znači, bilo je jakih udara, pa onda je teško bilo poleteti. Idemo nešto po grebenu, levo-desno. Prva grupa je daleko ispred mene, bili su viši, malo sam kasnio sa startom. Ali su inače i brži, tako da ja sa njima nema šta da tražim.
1400 i neki metar. U principu ovde radi svuda, padina je manje više sa termikom. Uspeo sam da dođem do gola. Evo sad slećem ovako. Zadnja tačka je bila. E, sad kaže. Ovo je Mićko, ću da ne pijemo mnogo, a? Ne, bro. Dobro. Ali pazi, od suni i štio. Ovo je ono pozvano, drugo je tu, grad je opet. Snađe, da. Tamo su profesionalci. Nemanja, šta ćeš ti tu među profesionalcima, evo? Zalutao si. Traži dobrovoljice test pilote. A u taj stoje zajedno, da? Nekaj. Nismo ni mi ovde za potcjenjivanje. Znači, Roli je u početku kukao ko je jedna baba, a on je govorio i rekao idem u Mrkonjić Velj, ovaj bre, u Drvar samo zbog tebe što sam ti običao da idemo, a sada vidio. Stani, nikad više neću da se prijavim na takav... Nikad više neću! Jebo, koji je to smislio? Kako tako će? Ljudi, dok ne dođete, kakva god je prognoza, ne znate kako je. Znači, priznajem, grešio sam, jeo sam govna, ali jebi. Ako si i ješćeš i dalje. Nek' je pija to bilo, da. Nek' je bilo pija to, da. Nek' je dalje, da li pija, da. E, sada imamo. Ja kažem ide u Budaru, bre. Vlajko, ajde, ti si je. Ja uzmem jedno speed section. Vlajko i... Jaoj, brate. Malo neka izjava ovako. Izjava. Sutra uleći krilu Dimovo. Dimovo mu krilo. Mesti mi lidi koji ne ubio me, kao mačin. Upropastio me. A nešto nelogično se dešava. Nešto tu nije normalno, a? Nešto, da, men. Ja sam ne znam nešto. Ja sam pričao za laptom, brate, ali i boli su izustali. Daj izjavu. To je, bukvalno sam ti ja kao ovaj sorom. Ovo je veliki brat, došao si u isprve zavnici. Da pozdravim porodicu, pa čao mama. Ćao, familio. Ako misliš da to će. Pavle. Ti tad ne prvi. Ja sam zadovoljan. Zadovoljan. Kad si ti iz Dajere sam i Sani bio. Nemanja! Takmičenje je vrh napada, organizacija fantastična. Baš ispalo dobro s obzirom kako je prognoza bila. Tako da smo svi sretni. Ugas ima se kamera namrla što je mene. Nije, nije, ajde, ajde. Ma nemam šta reći, čekao da televizija snima. Snimaj Nemanja, on mi ovako izgleda kao nemanja. Čekaj, imate tremu pred kamerom, evo te. A, to je tremu, samo nismo spremni za priču. Pa, to je najbolje, evo te, onako iznena da snema pa u rebra. Evo, Riki se će imati šta da gleda. Ja, oče, samo čekam da izjavim. Ajde, Riki. Ne, ovako, ko šta hoće da kaže, šta mu je na duši? Ovako, iz života. Pa, što se tiče takmičenja. Ne baš ovako iz života. Evo mu ja kada, bilo je nekih ljudi koji su mračili po startu. Da je jako, da je ovako, da je ono. A da šta je još bilo? Ovi koji ne znaju da se zavuku ispod krila na poletanju. Ne, ali je bio horor na poletanju. Pogotovo tada. Znači, na primjer, evo, Bođiju je Željko dao najkraći let u životu juče na tasku, što čovjek nije leteo, ali je čovjek, kada je podizao glajbera, odvojio se metra od zemlje. I on je po pravilima... Najkraćih 48. Od sekciji 7 on je poleteo i dobio je... I odmah je zletao. Ne, a Srđan je znači imao 3 ridžampa. Zbog toga smo danas vodili računa... Ja samo iz trećeg bodovalo večeras ko je raspakovo krilo.
Znači, da, i to se od sad gleda. Da, 40, ako je 48, ovo 24, mora ako si se raspakao. Znači, razmišljao si o tome da ćeš možda da lete. Da. Da, da. Čekaj, jel Keske danas ušao prvi u gol? Ako ti letiš po rupi i ode on... Ja sam ušao prvi u gol. Izvinite, molim vas, nisam vas prepoznao, e. Pa vrate, čekaj, je moguće to, majko. Ne, ne znam, nešto čitam po grupama, pišu Keske je rekao... Možeš da čitaš što hoćeš, vreme, vreme. Keske, šta ti kažeš, Keske? Za takmičenje generalno, tas današnji, jučerašnji. I vratio se nazad. Teren je interesantan, iznenadilo me. I pa kako su danas leteli, juče sam očekivao da će raditi. Došao sam s tim da ću jedan ili dva dana leteti. Ispunili smo. Čuo sam da je Baptista minimalno radio, predlažem da sutra ne letite. Jeli ljudi, a šta kažete za sledeće dane, kakav je prognoza? Top. Sutra top. Top, a? Sve bolje. Znači, jel možemo da izađemo iz doline Drvara? Kumulonimbusa, ali Task Committee na čelu sa Kaktusom će se truditi da izbegne te overdevelopmente i napravi ponovo neke zanimljive trke. Boga mi, Task Committee je pokazao da je sazreo i da postavlja vrhunske zadatke. Znači, moram da priznam. Vrhunske zadatke. Znači, svaka čast. Gde ste, drugari? Imate li šta da izjavite? Mnogo dobro. Znači, pravimo neki snimak onako. Da, da. Nebojša, čuvaj skalp. Čuvaj skalp. Ja, pretiš, a? To da. Najviše volim, to me motiviše. Pa, da vidimo. Slušaj, evo, sad sam bio sa iskusnim pilotima, najavljaju sutra top dan. Pa, kažu, iduća tri dana ćemo da mjerimo. Aha, boga mi, bit će veselja. Neka, neka, dobro je. Samo veselo je. Idemo dalje. Ajde. Gde ste, drugari? Ajde, da ajde, čujem, padni, ajde, da čujem malo utiske sa jučerašnjeg i današnjeg letenja. Danas je svima bilo dobro utisnuti. Dobro utisnuti utisci. Bilo super. Odlično. Super. Izvukli smo, znači, iz ovih dana nešto što niko nije očekivao, tako da najveći pozdrav idu za ekipu koji su odustali od ovog takmičenja prije što su došli. E, da znaš, je ovo... Ne kažemo, klopa ovo, ona. Pa, mislim, ovo, sad smo u etno selu Dodik, nije K, nego je G, da se zna. Ove, evo, čekamo neku klopicu, bit će tu i neki koncert. Nadamo se baš dobrom provodu. Zasluženo. Zasluženo, zasluženo. A pričao sam sa najboljim pilotima. Hvala. Oni znaju da gledaju dobre prognoze. Ove, kažu da će sledećih dana biti još mnogo bolje za letenje. Pa. Vidjet ćemo. Gde ste, drugari i drugarice? Kako ste? Djeco, šta imaš da kažeš? Imam da kažem kako... da ovde vazduh opija. Vazduh? Pa, slaže se i vazduh i sunce, ali i rakija i pivo i sve ostalo, i letenje, sve pomalo. Mi koji radimo, mi ne pijemo. Evo, pijemo Coca-Cola. I to zero. Bez kalorija. Da ostanemo Coca-Cola. Svaka čast. Ne, nisam ni sumnio u vas. I ti Coca-Cola. A ono kod Mička što si drnuo pola one flašice što je imao. To nisi snimio. Pa nisam, ali sam vidio. Ko će ti veruje? Ja znam sad, nema veze što se to ne vidi. Andrej, šta ti imaš da kažeš ovako za dosadašnji tok? Ovo nešto sam uvijek. Ova je zdrava. Marko, ajde, nešto, daj neku izjavu. Nešto pametno. Hvala vam što ste došli. Ovako lošo. Si vidio? I da svake godine mi dolazite ovdje da budete moji gosti. Daće Bog, daće Bog. I da bude bolja. Nema veze, ej. I ovako loša prognoza, mi se nalete smo. Ko zna šta sledeći dani nose? Kako lete? Dobro, a ostalo moji gosti. Svaka čast. Imaš ti li nešto reći? Evo, ovo ti najveći crnjak ovaj. Da vam bude lepo do kraja. Hvala. Pozdrav svima. Dođite nam opet.
Doći ćemo, doći ćemo, mnogo nam je lepo. A ako bude dobro vreme. Start. Sad smo na glavnom startu, star zvani Kruškovac, vetar je čelni, danas je moguć prejak razvoj, oblaci su već porasli fino, miriše na prekid, vidjet ćemo. Ima još sat vremena prilike, možda koji minut manje do početka trke. Kaktus ode. U vazduhu je okej, ali moglo bi da bude usisavanje. Malo se popnemo do baze, oko 2100,
onda izađemo ispred gde je još uvek čisto, ali pitanje je dokle će i tu da bude. Smo tačku. Idemo cijeli u samo gas. Veliki je oblak, probat ću da prođem samo ispod njega. Iscurao sam malo pre cilja, ali umeđu vremenu taske stopiram. Pitanje je da li bi stigao da ga završi. Već je došao čovjek da me pokupi. Pa evo. Znači, posle prekinutog taska, Žeki je organizovao malo neku klopicu, neka jagnjetina. Nismo je okretali, ali ćemo da je jedemo. Pa da se dere mako jače, brate. Može, ne treba. Sad će bungee da pojači. Bađi pojačaj guga. Prijatno svima. Damo salate ako ćeš. Ovo ću da iskoristimo priliku, samo pošto smo svi tu, da dodelimo vlajku za jučerašnju pobjedu u tasku. Ovo. Hajde vlajko! Pa ga malo dobro uvodimo za današnju trku, jer stvarno super vodio, sve je bilo dobro do pred sami kraj, oni krušelju se hvali, ali jedan drugog srvano bi sleteli. A današnjem pobedniku, Riki, Predragu Dudiću iz Raške, dodeljujemo nešto što on draži odavno od mene, a kad dođe pokazat ćemo što je to. To je ta ozon majica.
nosio džin majicu. Dosta je nosio džin majicu. Mada će ti biti veličina dobra. Ma vrh vidim da je ženska. To je. Pa to. Muška majica. Dače sinu. Danas smo imali tako malo zahtjevan task, naročito za nas koji smo gore stavili gledali sve, ali posebno i za vas. Hvala vam na dobrom letenju i poslušnosti šta smo radili, sve bilo je super. U zadnjem momentu smo i otkazali trku, odnosno otkopirali, ali trka uspješna. Imamo jednog pilota u golu, ova druga dvojica kad se vrati vreme 5 minuta nazad imaju samo jednu section, ali svejedno trka je uspješna i četvrti task uspješan. Za sada razmišljamo o sutrašnjem danu i mislim da ćemo ići gore malo ranije. Malo ranije, da. Tako, ako to bude još uspješno, onda stvarno treba da sve sutra. Ništa, nastavite, prijatno vam bilo veće. Ja mislim da pojete na reakciji i potencijalno da se poslušam. Leti Lozom Enzo 3, Marko Milotinović, Sarki Zavodan. Prvo mesto, ekipa Ravničar, Marko Milutinović, Aleksej Leonte, Nebojša Rosić. Treća zlato, najuspešniji zlato.